Pa kao prvo, teo bih da se zahvalim gradu Vršcu, a ispred svih Marku i Tamari na... Ne mogu samo da pomenem ovu utakmicu, morao bih da pomenem i utakmicu, nisam imao priliku kada je igrala reprezentacija protiv Rumunije, tako da zaključio svom večer i večeras, jednostavno toliko su bili domaćini na nivou da smo sigurni da svaki naredni put kada reprezentacija bude imala mogućnost će doći u ovaj grad, a i verujem da ćemo nekad i ovo finale kupa ponoviti. Mislim da Vršac ima besprekorne uslove što se našeg sporta tiče, fucala, kako hale, tako i hotelskog smeštaja, tako da smo više nego zadovoljni. I zahvaljujemo se svim domaćinima i morao bi da apostrofiram i Bojana koja je iz kluba malog fudbala Vršac, koji je isto bio domaćin i moj lični prijatelj. Tako da još jednom ispred Saveza i poslaćemo zvanični mail, se zahvaljujemo na organizaciji najvišeg nivoa. Konačno naši odlični domaćini su dočekali ovu utakmicu koja je trebala biti još prošle godine. S obzirom da smo prošle godine ušli u COVID mnogo rano i nije se kup utakmice održali do kraja. Ove godine su bili odlični domaćini, svaka čast za sve pohvale od početka organizacije pa do kraja. Imali smo dva sastanka gde smo se lepo sve dogovorili, nije bilo problema oko dogovora, kao i danas što smo proveli sve ovo u delo. Svaka pohvala za sve njih, i za Marka, i za Tamaru, i za ostale ljude koji su bili angažovani, i za redarstvo, i za hitnu pomoć, i za vatrogasce i sve ostalo koje učestvovali. Drago nam je da imamo ovakve saradnike dobre i nadamo se da ćemo još uvek dosta sarađivati u budućnosti.